Kažu da smeh može da zameni jutarnju kafu, da razbudi. Kažu da smeh može da zameni seks. Ja bih dodao, ako baš mora. Iz toga sledi zaključak da nije dobro smejati se non stop, jer kafa može da vam podigne pritisak. Ljudi nauče da se smeju još pre nego što progovore. Deca se smeju još u majčinom stomaku. Smeh je pre svega lekovit, jer pomera čitavo telo i vežba nam unutrašnje organe. A najviše nam vežba dušu. Smeh sagoreva kalorije, produžava život. Najsmešnije od svega što se ljudi u 90% slučajeva smeju stvarima koje uopšte nisu smešne. Treba vežbati smeh, kao i sve u životu. Haiku za danas. Osmeh pokreće smeh.